Stižu i tu je. Da? Oni će vjerojatno još sigurno 20-30. Pa na tom treba šta? Različitih vrsta. Dobro, što vi kažete za? Nadam vam se dopada? Odlično. Doći ovamo gore. Evo, ovo ti je glavna dama za izložbu. Evo ovdje. Možeš pitat šta hoćeš, ja, ali ja ne znam ja. Možeš pitati. Hoće li prodavat ovoga? Ja nijem za to da nismo našli Pa to je samo izložba pravi djela. Nemojte, niste našli za No, prošlo. kreće ova strana. Kaj? Ja sam htio u selo Požarca. Da ima gljiva, da su ostale u nije dio. Nije niko tamo išao. Može se slikat, ja bez možemo. Nadam se da vam se dopada. Krasno. Znači neš ništa, jel? Krasno je. A šta ćete raditi? Pogledajte pisao sve jednu knjigu, a ja sam samo dekorisala. Pomagala njemu u izložbi. Dula je naš stručnjak. Znam. I ja. Uglavnom na izložbi su, ovo su sve jestive, jel te što su? Nisu. Piše vam na svakoj kartici za svaku knjigu. Evo. Njuštarka ti jestiva gljiva, ali je kvalitet treće razreda primjera. Aha. Jel tako? Njuštarka isto jestiva, ali je loše kvaliteta. Ne, gnojištarka mlada, kad se tek ubere mlada, mora se pripremiti u roku od 3 sata, samo i tada jestiva. Ja. Ali je isto treći kvalitet. Nakon toga, jako brzo propada, nakon 4 sata više nije. O ja ću im ono malo, ovim promjeni gotovo je. Ovo nema da vala, probavao sam. Nije čemu. Ovo je pravi vrsti. Boleti se Ovo, pa ja. Na taj način se priprema za sušenje. Ovako Sjeće je. se u kriškice da može se sušiti na suncu. Od sunca upija vitamin D, tako se može opskrbiti vitaminom D u toku zimskih mjeseci. Može na propuhu, može na Na redi. nizot ili... Da, negdje na... Izvolite vitamin, svi vitamina. Izvora toplote. Za jedan dan jedna, ta kompletna jedna. Hvala. Šta? Znam, treba malo energije. Imam i od američkih marinaca isto. Za jedan dan tableta i ne jediš ništa. Krasno.
Ja sam se malo učinila. Super je. I ovdje su jestive, jel isto? I kasnije kona dođe. A vi moje gitare što sam svirali. Eno, dedić sam rekla, haj nam zapjevaj malo. Što ga ne naučate? Da zapjeva koju. Sad je dobro, nemoj. Kuhare mlade. Ima, ali sve jedna kuhara kada je mlada ima tvrdo meso, ona je jestiva. Nisam nikad jeo. Kako što nije jestiva. Vidi koliko liči ova. Izgleda na otoku se tamo. Ma ja sam je to. Ma ove. Ma ima i ovo. Ima? Ova lijepo, odlično. Ništa. Sad se organizuje opet urekord. Jednom gore, niko kuće dok ne obnovi turu gore. A javke si jestive, Jel da je Jo, koliko je muka, ima i komplet. Znači, nije to komplet. Postojali su slučajevi, možda par slučajeva mi su jer ona reaguje tako da počne da odkazuju, odblokira centre mozgu, da odkazuje sve počne da odkazuje, počne krvarati. Znači, ovo je sada jedno. A recimo ću sad druga Lako je istina o veličini. Ili si sad. Uvijek je doma imamo Mi kažemo nije samo nama Ovo je najbolje. Priča ono, dobro, ja neki dio znam, i ono je malo. Kao pristav, ne znam nija, kao, ako jede puž, ono je dobro, kaže. Jesi ove javke? Ovo ne jede, ljubare inače imaju takve. Da, recimo ono, znaš, kao, jeo puž i ono je dobro, nije ništa, šta, ona kaže nije otreba. Ne mogu se i pouzdati. Pa zato, zna. Ne, u to se ne mogu pouzdati. Ma da, ali ima ti pričica. Ima ti pričica, ali to su laici, a čak i ja koja se već godinama bavim ovim, volim potražiti ipak savjet nekog boljeg stručnjaka. Javke nisu.